Na srpskoj berzi ponuda je bila značajno veća od potražnje, gde je tokom nedelje kotirano preko 6.000 tona robe, dok je realizacija bila na nivou od 575 tona, finansijske vrednosti od 11.165.000 dinara. Razlog za ovako slabu realizaciju, pre svega, vidi se kroz slabiju potražnju i razliku u cenama koje nude kupci, u odnosu na one cene po kojima bi prodavci isporučili svoju robu. U ponudi je kukuruza bilo po cenama koje su se kretale u opsegu od 14,50 do 15 dinara bez PDV-a. Realizovani ugovori bili su isključivo oni po najnižoj ceni. Kukuruz sa uračunatim gratis lagerom do kraja marta 2019. prometovan je po ceni od 14,80 dinara. Pšenica i dalje beleži blagi rast. U odnosu na prethodnu nedelju skuplja je za 0,35%, a cena se kretala od 20,80 do 21 dinara. Nedeljni ponder iznosi 20,87 dinara. Ovonedeljna ponuda soje je za svega 0,20 dinara više od prošlonedeljne, ali kupaca nije bilo. Sojina sačma sa 44% proteina je nuđena po ceni od 44,80 dinara. U Čikagu u odnosu na podatak iz prethodne nedelje pšenica je poskupela 1,77%, a kukuruz 3,27%. Cene svih roba su rasle posle najava relaksacije trgovinskog sukoba između Sjedinjenih Američkih Država i Kine.